Pričaš majstorske priče, pričaš majstorske priče, pričaš majstorske priče, a nemaš ti siće. Ceo dan na suncu vučeš kante ili cigle, a ti samo pričaš majstorske priče. Malo pobegla ti vinklove, dve stvari ne liče. Pričaš majstorske priče, a nemaš ti siće. Ti i dalje samo pričaš, ali vrtiš četiri iste. Pričaš majstorske priče, iz kojih si ti filma. Zna se da posle par piva svaka lajsna bude kriva. Uhvatio sam tvora, tuci! Tuci, lopato! Tuci, lopatu, ne dobro! Tuci, fanto! Tu, lopatu, tuci! Lopatu! Stani, primirilo se! Ponovo, tuci! Tuci! Ubili smo ga! Dobrodošli u 24. epizodu podcasta Majstorske priče. Imamo zadovoljstvo da vam predstavimo po prvi put zidara. Imamo u emisiji Milana Zidarčinu. Dobar dan Milane, poštovanje. Drago mi je što si izdvojio vreme za naš podcast Majstorske priče. Hvala ti što si došao kod nas. Dobar dan, bolje vas našao. Nije bio ni blizu put. Pa boga mi, put je bio malo i rizičan. Magla danas, led na putu. Ja ću te zamolim, ako možeš, Đole, da mu pokažeš da priđe mikrofonu da bi se bolje čuo. Da, eto. Malo priđi, viš, kao što smo mi napravili nešto ovako. Može ovako. Tako. Eto. Mislim, to nam izuzetno znači da bi posle podešavanja. Put je bio malo rizičan, ali sam se namučio i ispoštovao sam vas da dođem. Dobro, da svi rizikujemo kada hoćemo negde da gostujemo. Baš tako. Mi smo imali priliku, hvala tebi prvo što si nam doneo piće. Đole, možda čak ja ću sklonim. Aj, sklonit ćemo. Neka piće, neka bude. Čiva sam. Čiva, zbajo, idemo. Čiva Sregal. Što si se odazvao da dođeš kod nas u emisiju, ti si dugo već čovek majstor i dosta si zapažen i na TikToku i na svim društvenim mrežama, pa pravio si isto i više milionske, da kažem, preglede i to, ali to, teo sam kažem, nije to možda i najbitnije koliko je bitno, da kažem, tvoje znanje i sve, pa smo evo imali priliku da te dovedemo prvi put kod nas u emisiju. Pa pazite da nam se predstaviš ako možeš. Ja sam Milan, dolazim iz Lazarevca, da kažem umetničko ime mi je Zidarčina, to je nik na TikToku, po tome me više ljudi znaju, a na gradilištu sam od 10. godine. Bukvalno sam, pošto mi otac se bavio tim poslom, upio sam znanje, njemu sam pomagao, a sa 22-3 godine sam postao vrstan majstor. Ali zašto si dao nickname Zidarčina, odakle je to? Pa prosto mi je sinulo. Da stavim neki naziv, nešto neobično da bi privuklo ljude i upalilo je u tome. U svakom slučaju si Zidarčina. Pa da. To smo ustanovili. Zidarčina, tesarčina i ostale stvari što su potrebne da znaš da bi uradio kuću od temelja do krova. Teo sam da te pitam, pošto smo, da nam kažeš koliko imaš pratilaca na TikToku, kako si počeo da koristiš TikTok, koliko ti TikTok doneo s toga? Pa imam 85.000 pratilaca, a počeo sam tako što sam bio ovako letnji dan, nije se radilo, na crveno slovo mi majstori ne radimo i sedeo sam s ujakom na terasi i on nešto čačka na telefonu. Ja ga pitam šta ti to, pa kaže TikTok. Ja njemu, pa vrate što to gledaš, što non stop izbacuju na televizoru da je zabranjeno, da deca nastradaju tu, da rade neke izazove, ma kažem oni to lupaju, nije to. I ja kad sam provalio tu da mnogi poznati majstori u svetu i firme se reklamiraju, ja sam krenuo da snimam. Mada 80% mojih snimaka su više neka šala i da kažem neki sarkazam. Ja sam mislio da je stvarno, ja gledam tvoje klipove kao oplata se razvalila, rašalovala, ja kažem koja šteta, ja ne mogu da verujem šta se ljudima desilo, pa ono je pakao koliko 1000 evra, ja kažem ne, rekao, braćo, izdržite. Prvo sam pisao, braćo, izdržite, dok nisam skapirao. Čekaj, bre, ko je ovaj velik. Ti klipovi moji su, ajde da kažem, više edukativni, da ljudi ukapiraju gde su pogrešili, zašto su pogrešili, da više ne pogreše. A ima, mislim, i neki klipova koje sam izbacivao moje radove, da je vrhunski nešto urađeno. Tako da ja sam ti neki moderni, da kažem, Vuk Stefanović Karadžić, znači pravim zbirku tih gluposti što majstori prave na to.
Da, ti si nama došao sad da kažemo u emisiji, mi smo ti zahvalni za tome što si došao, što si se odazvao o tome, jer teško je tebe da kažemo uhvatiti, nekako smo gledali da vidimo da kad imaš manje posla, a više vremena, ovo je, teo sam kažem, jako korisna stvar. Sa druge strane, mi smo te upoznali sa alpinistom Danielom iz 12. epizode. Ipak je ovo, teo sam da kažem, već počelo polako da nama donosi rezultate, da mi se pomažemo između sebe, mi majstori, nabacujemo jednima druge poslove, sarađujemo zajedno. Šta ti misliš o tome? Pa vidi, evo, koliko se mi dugo poznajemo, znači možda mjesec dana, otprilike. Već smo napravili neku priču, napravili smo Zona Pro majstora na TikToku, pravimo live-ove 2 puta nedeljno otprilike, ali ćemo uskoro morati tačan termin da odredimo tih live-ova. I upoznali smo mnogo ljudi iz okruženja, iz regiona, ujedno si me upoznao sa Dačom, već smo govorili jedan posao, krećemo odmah posle Božića, manja jedna intervencija, ali zašto da ne. Tako da ćemo mi da napravimo dobru priču, razmena iskustava, saradnja. Evo, juče kad smo imali onaj live, prijavili su se jedan majstor iz Bosne, on radi niskogradnju, asfaltira putjeve, pravi nadvožnjak i tako dalje, i jedan gospodin isto iz Rijeke se javio, iz dve okolne države, našli su nas i onda su komentarisali kako se rade betoni, različiti tipovi marka, oplate, kako se šaluje. Ja o onome pojma nisam imao. Ti, mislim, možeš da, kao kažem, izdržiš razgovor, ali ja sam onako nemo propratio sve i baš mi je bilo zanimljivo. Pazi, za mene je to bilo prilično edukativno, pošto ja radim niskogradnju, radim znači kuće za stanovanje, manje poslovne objekte, a on je čovjek, vidiš, radi na autoputu, radi mostove, znači ja sam neke stvari čuo što sam prvi put čuo u životu i nije me sramota to da kažem, iako sam iskusan majstor, ali sam majstor u svom delu posla. Znači ne mogu ja da znam koja marka betona ide za betoniranje stope za most, za stup. Ne može niko sve da zna, to je nemoguće. Znači to zna čovjek koji vodi posao na tom objektu. Da, tako da eto, ta Zona Pro majstora već na neki način daje neke rezultate. Ja sam baš bio zadovoljan tim razgovorom i dosta ljudi se ovako uključi i ostavi komentar. Znači, vaša ideja je bila za, mislim, vas dvojice za tu Zona majstora, da jednostavno ulete ljudi koji žele da se nešto informišu, imaju neki problem, kako da reše taj problem, ili ako imaju neka loša iskustva s majstorima. Danas je teško naći dobrog majstora. Eto, recimo sad, ti uglavnom izbacuješ TikTok klipove kako je neko nešto pogrešio, kako je imao lošu testariju i tako dalje. Sad naći dobre majstore. Pa jako je teško naći dobre majstore, znači ja imam problem s tim. Majstori prvo su nepošteni, znači obećati da će da krene da radi, posle to ne ispoštuje. A zašto je to tako? Hoćeš da nam kažeš zašto se to dešava? Pa neorganizovanost. Ja prosto ne mogu da nađem objašnjenje zato što ja nisam takav, ali moja je sreća što ja znam sve sam svojim rukama da uradim i kad krenem kuću iz temelja, znači nije mi neophodan taj majstor koji će da me zeza, da mi koči posao, znači ako on ne dođe ne znam da razmerim temelj, da zašalujem ili da ne znam da uradim krov. Samo mi otežava stvar da ću sporije da završim taj posao, znači neću možda moći eventualno rok da ispoštujem na vreme. Ali u suštini 90% je takvih majstora i zbog tih 90% nas svi pljuju. I ima čuvena izreka, majstori ne lažu nego odlažu. Pa Maca je nas iskomentarisao, onaj glumac na onome što poslao sam i na TikToku Đoletu, kaže 98% je njih, kaže treba im mater, a kaže od onih 2% dao im Bog zdravlja, kaže radili su i kod nekog kriminalca, kaže sad ću njih da gepekujem, gde oni smeju sa mnom kao da se zajebavaju i na kraju i dalje s tim problem. Malo me tu Maca izritirao s tim gepekovanjem, mislim ono. A nije on gepekovao, nego taj neki lik. Pa da, što mu je dao predlog, pa šta da im radiš, da ih gepekuješ, mislim. Evo i meni brat od Darko, brat od ujaka, došao, kaže, pa sad on zida kafić, on je važio kao za, kažem, žestokog kolika zajebanog i kaže on, ma šta bre oni majstori, kao pa sad će i pa kaže mu lik, pa nemoj bre, nisi imao s njima posla, vidiš koma, gde oni meni smeju, kaže, brate, znači stres sam dobio sa njim. I šta još, znači za ljude koji nešto grade, uzimajte posao na preporuku.
mada i preporuka neka zna da bude loša, znači nikad ne uzimajte na slepo. Ja sam imao iskustava da me ljudi nađu na internetu za neke druge radove, a pogodim objekat od 200 kvadrata da zida. Znači njihova je sreća što su naleteli na mene i posle sami kažu, Milane, svaka ti čast, mogli smo da naletimo na žestoko prevaranta. Znači glavna fora je da na preporuku uzeti majstora. Milane Zidarčino, otkud ti u građevini? Možeš mi reći neki naš, mislim tvoj kratak istorijat, kako si ti dospeo do građevine, kako si počeo da radiš, otkud ti u ovom poslu? Pa vidi, 70% ljudi koji rade neki biznis, to je, da kažem, porodičan biznis. Znači šta mu je radio otac, šta mu je radio deda, oni su to nastavili da rade. Tako je i u mojoj situaciji, otac se bavio građevinom, deda se bavio građevinom, znači ja imam, sad sam napunio 46 godina, evo jedna anegdota sa 6 godina, znači vraćam se iz predškolskog, deda pored naše kuće zida svom sinu, to je mom ujaku kuću, i tad su se lile one figure temovi, umjesto punioca i fergredica, ja dete sa 6 godina uzimam fanglu i mistriju i sa strane popunjavam onaj malter. Mislim, prvi dodir sa 6 godina i onda tako normalno dođem iz škole na letnjem raspustu, sve trčim uz oca, uz dedu i radio s njima. U početku normalno fizičke poslove sam radio, ali već od 13. 14. godine sam trčao ka tome da pokušam da stavim blok na zid, da zakucam ekser, da bežao sam da postane majstor. I deda je bio majstor? I deda, da. Pa dobro, znači ti si treća generacija ljudi koji rade taj posao. Pa, tako, treća generacija. Imali smo i Molera isto koji je došao, koji isto, da kažem, treća generacija. Znači, prvi posao samostalan sam uzeo sa 23 godine. Dobro, bili su to u početku sitniji poslići, a iz kog razloga dotaći ćemo se i te teme, ali recimo prvi ozbiljan posao sam uzeo sa 25 godina. Tako da, sad 46 godina, znači 20 godina radim taj posao. Đorđe, imaš ti pitanje ili ja pitam? Pominjao si da si na početku savladao malterisanje, stubove i tako dalje, ali da ti krov bio problem. Kad si rešio da moraš kompletan majstor da budeš za tu? I koliko je, recimo pominjao si zidarija je 30%, 70% je tesarija. Da. Možeš nešto više o tome? Morat ću da te ispravim u startu, nisam malter nikad radio, to je većinom deda moj otac. Oni su, ajde kažem, 70% malterisali, a ovo su radili druge stvari. Znači u početku, kao i svaki majstor, znači prvo se uči zidarija, onda tesarija. Sve zavisi od situacije. U početku sam imao malo problema sa tim komplikovanim krovovima i morao sam... A šta su komplikovani krovovi da vam kažeš? Pa ajde, da kažem, najprostiji krov je na 2 vode. Sad, odmah tu kreće posle na 4 vode, sad zavisi koliko uvala ima, koliko grebenjača i to ide, ajde da kažem, od prostog na komplikovan. I u početku sam, znači, morao da juri majstore koji će da to krenu da rade sa mnom i onda sam rekao, stani Milane. Znači, ako ne možeš da savladaš nešto, da sve možeš sam da uradiš u životu, znači batale i taj posao, kreni da budeš konobar. Jasno. Jeste. I onda kad sam to sve savladao, kad sam nezavisan, onda što se kaže, radim sve sam. Ali nisam se sad iskvario u tom fazonu da sad kad tražim radnike, da mu kažem, slušaj, plaćam te 50-60 evra, ja ovo znam da radim, ti mi trebaš samo da ubrzam posao, znači i dalje sam ostao čovek i dalje ljudima plaćam više i cenim posao, na zidanju jednu cenu, na krovu drugu cenu, obavezno dajem ljudima više 10-20%. Pa dobro, riskantnije krov da se radi realno. Pa i jeste riskantnije, ali dobro, kad se rade novi objekti iz početka, pogotovo sad ove kuće, to su blagi padovi i nije toliko riskantno. Riskantno je kad dođeš na stari krov, da ga saniraš, onda ne znaš gde možeš da propadneš kad staneš i te stvari su jako rizične. Da li je mogu da se osvrnem samo na ovo zadnje, znači ta priča o majstorima, ovi su loši ili da bije nas, kao da kažem, loš glas. Evo da pogledamo faktičko stranje u državi. Koliko ste zadovoljni recimo sa konobarima, koliko ste zadovoljni recimo sa šalterskim radnicima, evo sa Vladom. Koliko je ljudi zajedno, znači zadovoljno sa, na primjer, ljudima u policiji, tamo vamo, koliko sve ide kako treba, pa ja bih rekao isto toliko kako i kod nas majstora. Znači to je, teo sam da kažem, neki procenat ljudi
koji jeste, znači svodi se na to da dosta ljudi ne završavaju svoj posao do kraja kako treba. Ne samo majstori, nego celokupno država. A se slažeš sa mnom ili ne može samo da se svodi kao majstori su ovakvi, onakvi i to? Pa tako izgleda u svakoj sferi posla. Svuda ima, što se kaže, u žitu kukolja. Mada, nažalost, veći je broj ljudi koji, da kažem, ne obavljaju svoj posao kako treba. Dobro, šta sam teo još da ti kažem, samo da vidim, ajde da krenemo, koji su ključni faktori koji utiču na izbor materijala za pokrivanje krova? Pa prvi faktor je da se radi nov krov iz početka ili se stari krov sanira. Koliko je to razlika u radu? Je li to teže mnogo? Mislim, sam si sad rekao da se na postojeće daske to... Meni lično je najlakše kad krenem nov krov na objektu da radi. A stari krovovi kad se saniraju, znači to je strašno. Imaš mušterija gde kaže neću da menjam krovnu konstrukciju. Znači, evo ja ću to prije ti kažem sad kod mene kad budemo išli da vidiš. Hoće znači samo da se skine stari crep i letva i da se uradi daska, da se podaša, folija, podletva, letva i nov crep. Grede, krive, vrljave, jesu one sposobne da nosi to. I onda je to jak problem ispraviti da se uradi kako treba. Još ako je veći pad, ako je strmo, to je problem uraditi. Sad, pitao si me koja vrsta crepa, šta odlučuje? Da. Pa recimo ako su krovovi sa blagim padom, tu ne može ni jedan crep. Znači, Continental Plus Tondah ima jedan crep sa specijalnom folijom čak od 12 stepeni pa naviše može se koristiti, mada ja to ne bi preporučio. Znači po meni sve ispod 17 stepeni mora lim da se radi. Ili nešto slično limu, a preko 17 stepeni nagib krova može crep. Jer sad vrsta crepa, ovi današnji crepovi su skoro svi slični po da kažem težini, po kvadratnom metru. Sad ovaj Continental Plus 9, ja mislim da je on 38 kg po kvadratu, dok je Creaton, ovaj nemački, ajde da kažem najteži crep, 45 kg po kvadratu, znači to je 7 kg razlike. Da te pitam Zidarčino, kako to izmišljena je purpena, a i dalje mi radimo na letvu, na neko slaganje. Zar ne može purpenom kao sa onog klipa da se... Sopurpena. Sopurpenata. Pa ne može, to sam napravio još jednu malu zajebanciju da ljudi gledaju. Ja sam stvarno mislio da može, rekao to, hvala Bogu. Ne znam ni koji je naslov bio, letva je prošlo, sad radimo sa purpenom. Prvo, što bi purpena koštala 3 put skuplje nego ta letva, a drugo, mora letva. Letva se kuje za konstrukciju i tu se kači crep, a purpena, to bi prvi vetar oduvo sa krova sve. Kad ste već spomenuli purpenu, na zapadu se zida sa purpenom. To sam video, ali to nije ta purpena ili je ta? Pa to je neka druga vrsta purpene, ali slične su. Šta je ovdje problem? Što mi nemamo tako dobar blok da bi se zidalo ni na purpenu ni na lepak. Što nemamo dobar blok? Ti si pominjao to u zoni Pro Majstora, šta se dešava tu? Pa gledajte, ako pričamo o običnom gitter bloku u Srbiji, 90% blokova je obično smeće. To i sad javno pričam tamo na TikToku, možda me neko čuje od tih vlasnika fabrika. A što je to smeće, šta treba? Prvo, kvalitet zemlje je loš od koga se peče, znači uhvatiš ga malo jače sa paletom prstom u ruci. Druga stvar, 2 bloka ovako spojena i mašina ga osekla ovako nakoso. Znači nema šanse da ga ugradiš, toliko su vrljavi i krivi. Možda Nexe ima dobar gitar blok i Zorka čini mi se da pravi običan gitar blok. A kad to kažeš gazdi, gazda kaže vidi ga drka me tu, šta, dobro je, šta, ja to novo kupio, a idi u Nemačku pa zide im. Tako je. U zadnje vreme su videli i oni šta je to. Sad, što se tiče termobloka, isto ima 5-6 fabrika, znači Univerzum Aranđelovac bi isto izbacio zato što je blok dugačak pola metra i od loše zemlje se pravi. Tu bi najviše izveo Zorka Šabac, termoblok, znači vrhunski blok. Sad jedina mana zašto ne može se zida na purpenu, što je ivica na koju dolazi malter na sredini možda 1,5 mm ima ispučenje. U padu?
uvis, ispupčenje. I sad, kad bi recimo 5 redova blokova tih na suvo napakovo, oni bi se ovako ljuljali na zidu. Zato što A te ne bi trebalo to. to malo. Pa pazi, ne smeta za malter. Jer malter ide do 2 cm debljine, ja ga iskreno zidam od centimetar do centimetar i po debljine. I to normalno ne smeta za malter. Za pur penu i lepak smeta. E sad, zaboravio sam, ima jedan blok koji se zida na lepak, to je Itong blok. Da. On se zida na lepak, doduše i on ajde, možda recimo u 10 blokova se nađe jedan blok koji je malo viši pa pravi problem i oni su dugački 62,5 cm i ako jedan kraj ode malo više u drugom redu pravi jak problem. Ali šta je kod Itonga? Ti ozidaš recimo 2-3 reda i ako na jednom mestu ima mala izbočina, ima specijalni alat, izrendaš taj deo. Tačno, to sam i zamišljao da postoji. A kod gitar bloka to ne možeš da uradiš. Đole, ti si teo da ga pitaš za krov, kad je vreme, znaš... Da. Koliko treba da imaš litara vode po satu da bi menio krov? Recimo koliko fangli, činija, tegli, šerpa? Pa pazi, vidi, ako imaš problem sa prokišnjavanjem krova, najjeftinije ti je rešenje, u početku kupiš one plastične posude za malter, one su teknice, oko 500-600 dinara na pijaci. Sad je nezgodno ako ti na 3 mesta prokišnjava, znači moraš 3 te posude. Treba napraviš neki okapni sistem, da se sve slivu. I gledaj, pa ako nema vode više od litra u minuti, to je super. Dokle može da izdrži ploča. Jeste, šalim se, znači čim dođe tako do tog prokišnjavanja, treba odmah konsultovati nekog majstora da izađe na lice mesta. Može da bude obična glupost, ako su stariji krovovi, ako nije podaščan krov i nema foliju, ako je malo napuko crep, tu će da kaplje. Znači, posao je da kupiš crep od 50 do 150 dinara, sve zavisi koji je crep na krovu i da zameniš. Sad, ima i mnogo većih problema. Ako su malo komplikovaniji krovovi, izlomljeni, ako je recimo na toj uvali otišao lim, ako su istrulile letve, ako je toliko loš crep propao da moraš da saniraš, onda... A čekaj, je lagano zameniti jedan crep u nekom tom položaju, sad si na kosini, treba digneš ove ostale, nije baš lako, a? Pa pazi, sve zavisi od ugla krova. Ako je krov do 30-35 stepeni, nije problem zameniti. Sve preko toga je problem, zašto iz više razloga. Svi ti stari crepovi, na njima izrasla već mahovina, masni su, prljavi su, i to može da se isklizaš i da... Oni su već napravili sa prašinom svoj kako se zove. Tako da negde i problem zameniti jedan crep, a negde nije. Ja sam sad neki objekat na kojem radim, majstori su one ceramide stavili sve na purpenu. Da. I šta je bila fora? Ja nešto tamo jedno što je skliznula, zalepio lepkom i ona je ostala dobra. Da. I kaže čovjek da je to specijalna purpena baš za to. I ja na kraju pošaljem klip čoveku, ne znam sad čiji bio klip, kako stave dali kalup sa malterom i polako idu na dole i uglavljuju ceramide, da se to tako radi. Mislim, čovjeku su par stvari prosuli na tom objektu, kao što je bio, recimo, nije uradio, stavio je čovjek, kasnije sam skonto priču, nije stavio hidroizolaciju i hidroperesek na temelje. Kao stavio sam majke mi, ali međutim nivo zemlje se podigao recimo preko temelja za jedno, 40-50 cm i štampani beton se naslonio na taj zid. Ja kažem, ljudi, niste napravili to, imat ćemo problem, što se i pokazalo posle, i on kaže, ma gde će bre voda kroz fasadu? I ladno čovjeka ubedi i sad ceo objekat ima problem sa hidroizolacijom. I kako to sanirati? Zvao sam ovoga Stevu, on kaže Steva iz Pančeva, pa veliki pozdrav za njega, kaže da penetrate pravi, to je verovatno nešto vezano sa benzinom i stiroporom i nešto, ali 10 godina ti on garantuje, ali šta ti on garantuje 10 godina? Da s ove strane će zaći voda, a ovdje se natapa 10 godina blok. Mislim, onako logično. A tu je morala da se odradi hidroizolacija prvo, do zida i onda... tačno se zna šta treba da se radi. Ja bi da se vratim samo i na zonu pro majstora. Evo ovim putem pozivamo sve naše majstore, kolege, također i zainteresovane klijente ili ljudi koji su u poslu sa kućom ili objektima da dođu da nam se pridruže.
mi ćemo odgovarati na njihova pitanja, sve što mi možemo da im njima odgovorimo, da im pomognemo u vezi toga, mi ćemo da im rado izađemo u susret. Nama se priključuju i vrhunski majstori koji su čak i da kažem nekako su nadmašili naše očekivanja i svidjelo im se to, baš im je bilo lepo da pričaju sa nama, da kažem iz cele Juge, tako da ako ste u prilici sredom i petkom od 8 sati, priključite se nama Zoni Pro Majstora da razgovaramo. Teo sam isto i da se zahvalim Draganu Keramičaru što mi je čovjek spasio posao, imao je neku popravku, kako je dobro znati, mislim to je čovjek iz 7. epizode, i da niste mimo njega, ja ne znam kako bi rešio jedan posao. Baš mi je drago da... Lazarevac Beli. Da. On je iz Šida. Teo sam da kažem, da nisam znao njega, ne bi mogao da reši posao. Evo, ti si mi prvi koji mi pao na pamet da te preporučuju za krov. Tako da, mislim da je super stvar ovo što smo se povezali. Ma da, ja mislim da je odlična stvar. Šta još želim da dodam? Zona Pro Majstora. Nismo se samo bazirali na građevinu. Znači, ja bi bio oduševljen, recimo, kad bi mi došao neki varioc koji radi podvodno varenje, recimo. Koji je radio na cevovodu Imam jednog takvog. Kroz Crno more, recimo, na gasovodu ili šta znam. Imam jednog iz Kujta takvog. Bio bi fasciniran, imam tako čoveka, nekog, da kažem, oni se zovu švajceri, zato što rade ta varenja i to. Znači, ne samo građevina, znači, varioci, alpinisti, imali ste tu jednog alpinistu kod vas u emisiji. Znači, majstore svih profila, bravari, ne mogu sada da se setim, da mi padne na pamet. Ja sam gledao nešto, epizodu, ja mislim da je na Laos ili tako nešto, sad ne mogu tačno se setim, otišao Osmanagić i pokazivao je neke skulpture tamo što su pravljene od preko tonu i ta tehnologija, kako su oni u to vreme uradili. Megaliti. Megaliti, znači kako su oni, jer to je bilo isto, kažem, ne znam da li je bilo era gvozdenog doba, jer mi sad živimo u toj eri. Oni su, kako se zove, pravili takve neke skulpture da je to prosto neverovatno, čak i danas je teško da se napravi. Znači da su postojali majstori od uvek. Da li se slažeš sa tim sad kad malo razmišljamo o tim piramidama i tako dalje, znači od uvek su bili vrhunski majstori? Ja sam baš fasciniran tim pojedinim građevinama što su odrađene pre koliko već 10.000 godina. Za mene postoje dva objašnjenja. Ili je neka civilizacija napredna došla i pomagala tim običnim ljudima da to sagrade. Nisu imali tendere tada, možda je bilo bolje. Ili jedna druga stvar, što sad moramo da napomenemo, svi ti vladari koji su radili te objekte imali su na raspolaganju 10, 20, 30, 50 hiljada robova koji su to radili. Znači nije im bila problem radna snaga da to odrade, ali kako su uspeli to tako precizno da urade. Recimo te piramide koje su snimane gore iz aviona i sa onim laserima kad se obeleži, to je u milimetar razmereno. To tad u to vreme da se osnuje, ja sad ne znam na pamet koliki su promeri te piramide dolu u osnovi, ali ti to da razmeriš tako precizno i da... Kaže da je sve pod vinklu, cela piramida, kada staviš vinklu, sve je savršeno ravno. Da. Koliko bi ti, misliš, aj sad ne mogu te pitan za tu piramidu, ali da napraviš neki objekat, mislim, to je nemoguće vremena koliko treba se uraditi. Pa nemoguće, pa tu je ko zna koliko hiljada ljudi radilo dnevno. I logistika. Možda 50.000, da kažem, robova, da li su bili robovi ili su bili plaćeni da rade, to sad ne mogu ja da znam, ali ogromna količina. Teo sam da zaključim da u principu ne bi trebalo da podcenjujemo ni vreme koje je bilo pre nas i čak i hiljadama godinama, da su ljudi imali savršena rešenja da završavaju poslove za te ove koje sam gledao od tog Osmanagića, kako je to je bilo preko tonu. Oni su uspeli njih da popnu na brdo gde je neki deo ravan, da oni tu skupljaju vodu, što je neverovatno da ti uzbrdo, ne znam ko bi tamo doneo to. Ljudi, ja sam fasciniran ne samo tim piramidama, nego i Rimljanima. Oni su, znate šta su akvadukti? Kad on, recimo, Pariz pre 2000 godina je napajao vodom 70 km od Pariza, znači pravili su građevinu kroz koju ide voda, to je pad bio možda na nekim mestima 1-2% pad, jedva da ide voda. Koji su to proračuni bili specijalni? Pa upotreba betona u to vreme. Imali su
Kako? Pričaj. Pa imali su specijalne cemente za tako razvijenu tehnologiju da su betonirali pod vodom pre 2000 godina. Pa stvarno su imali to je nevjerovatan podatak. Ja si jednoć na zoni Pro Majstor kad sam čuo da se betonira pod vodom i da ima neka fora da se to izvede dobro, da se potiskuje voda i ono. Yes. Pa da, specijalna marka betona i gušći beton. Tako da sve to... Još kad mi rekao da raširilo posle jednog dana, ja kad se nisam šlogirao. Da. Pa dobro, i ja u letnjem periodu neke stvari mogu da rašalujem posle 2 sata, ako mi verujete. Nalijem nešto i posle 2 sata rašalujem. U letnjem periodu kad su temperature preko 40 stepeni. Dobro, kad smo već kod tog rašalovanja, dosta tih klipova što si objavio na TikToku imaju kameru baš da se nađu u pravom trenutku pre neke, nazovimo, nesreće ili nekog lošeg izvođenja radova. Kako definišeš to? Mislim, šta misliš o tome? Baš u tom trenutku da se snima tako nešto? Jer su ljudi znali da će da bude loše ili... Pa pazi, imam jedan klip s jednim stepenicama, tu imam 9,2 miliona pregleda, baš u trenutku kad je ostao još jedan podupirač da se izbije, stepenice padaju. Sad ja mislim da ne mora da znači da je po strukturi gore betona deluje mi da su stepenice stare. Moguće da su se ljudi namučili, znači jedno 3-4 sata, da su stepenice koje planiraju za rušenje, da su radili ispod oplatu. Da se zajebavali. Da su gore isekli gvožđe sve i rašalavaju i zadnji stup kad su izbacili, stepenice su pale. A ja sam napisao gore naslov, prvi nam je posao i svaka škola se plaća i stavio sam onu neku tužnu tužnu pesma išla uz to. I tako da ljudi su poludeli gledajući da komentarišu, da se smeju, kažu druže nije ovo za tebe, nađi drugi posao da zaradiš hleba i tako. Ja sam vidio sada da se koriste gotove izlivene stepenice i da se stavljaju i montiraju na isto kao kroz neki proračune da se stavljaju na zgrade kao gotove stepenice napravljene, dođu ti podignuti, staviti, aj zdravo. Ima to je skuplja varijanta verovatno nego da ti na licu mesta šaluješ i betoniraš stepenica. A kad si sad to spomenuo, moram i ovo da napomenem, pre 2 godine smo prepokrivali jednu kuću na Voždovcu. Kuća je rađena možda i preko 200 godina. Ljudi, vi ne možete da verujete da su stepenice betonske u spiralu iz elemenata sklapane pre 150 godina. To je baš poduhvat. Nisu izmalterisani ispod ništa, znači idu kružne i svaki element posebno je pakovan i gore. Recimo prizemlje je visoko 4 metra, sprat je visok 3,5 metra. I do izlaska na sam tavan. Znači 2 etaže, ajde ukupno visine 7 metara je urađeno stepenište iz delova. Svako gazište poseban element na spiralu. To mora da su naši zarobili neke vojnike, nešto koji su znali da zidaju od preko. Tokom ratova ovde. To je bio letnji period i nisam imao vremena mnogo da se interesujem, da probam da saznam ko je to radio i sklapao, ali svaka mu čast za taj period. Trebalo bi bukvalno da se napravi emisija o tom. Da. I sad je to poduhvat isto, jel? A ne onda... Pa moraš da budeš majstor da to odradiš, naravno. Teo sam da te pitam, šta je, da kažem, tebi bio najzahtevniji zadatak do sada da uradiš u svom životu, da kažem da ti neko traže nešto ekstremno, da prvi put kao nisi baš bio 100% siguran kako ćeš izvesti, da nije bilo baš lako? Pa ajde, navešću samo jedan primer i to sam radio mislim, morao je taj arhitekta tu da bude non stop dok smo to radili. Radili smo 2 palionice sveća za crkvu. Jer znate kako izgleda palionica sveća? Da, kao... Znači, imaš ovako 2 prostorije, imam ja tu i slika u telefonu, u jednoj kupuješ sveće i za crkvu, ikonice i šta treba, u drugom delu pališ sveće. Kako ulaziš, plafon je, znači idu 2 svoda ovako i kroz sredinu preseca jedan svod celom dužinom, ali to je svod plafona skroz u šestar. Znači to sve treba da se zašaluje od drveta i onda da se armira na licu mesta i naliva se, mistrijama se nabacuje guz beton sa strane, jer ovako strmo kreće ta ploča. Bukvalno u šestar. Aha, baš si teo da vidim kako to beše. I to je bio veoma zahtevan posao i
čini mi se i sad, pošto sam samo jednu tu palionu sveća uradio, da bi sad drugi put kad bi radio, nisam siguran da li bi mogao bez pomoći arhitekte. Normalno da sad konstantno radim taj posao, za godinu dana naučiš i onda nije problem. Tako da je to bilo jedno od malo zahtevnijih stvari. Zidarčino, reci nam, kako si imao iskustvo sa investitorama? Su postojali ljudi koji su cenili tvoj rad, podržavali, častili i da li je bilo ljudi koji su želeli recimo da ti otežaju rad ili su nekako, da li mi je bilo krivo, nezadovoljni i nešto pa nisu mogli to da pokažu? Kako su iskustvo tvoja sa ljudima? Pa evo, moj posao je većinom da sam kod čoveka u dvorištu od mjesec dana do 3 mjeseca. Dešavalo se, sve zavisi od posla i 4 mjeseca da si u jednom dvorištu i mnogo je nezgodno, to ću javno kažem, ako kreneš da radiš kod baksuza. Mislim, to je katastrofa. Tu nema ni posla, ni rada i onda ne znaš ni šta ćeš, ni kako ćeš. Znači, imao sam iskustava, ako je vrednost posla 10.000 evra, da te čovjek na tom poslu časti 2.500 evra, a imao sam iskustava da se gazda trudi svim snagama da ti oteža posao. Samo gleda kako da te potkopam. Da ti oteža i da što teže dođeš do tog dinara. Recimo, prost primjer, nebuloza jedna. Pre 10 godina sam radio kuću od 250 kvadrata prizemnu, iskopamo temelje, proračun 90 kubika betona, treba u zemlju. Tek otvorena betonska baza, ja kažem gazdi, ne možemo fizički da nalijemo za dan. Ne znam ni da ćemo za 2 dana uspeti. Rekao, daj miksere, tebe isto košta beton kad kupiš sa mikserom i kad kupiš oder i cement da napravi. Znači, ništa ne gubi on na parama, samo dobija na kvalitetu. I on meni kaže, majstore, nije nikakav problem da nalivaš i 3 dana, samo idi u istoj visini svuda redom, da ne napuniš ovdje do vrha, vamo dostane pravo. Znači, puni 30 cm prvi dan, drugi dan 30 i treći dan 30. Pa može tako, ali to... Može dok se ne zaglavi mikser. Vrate, mi smo nalivali 2 dana na mešalice i onda sam bio prinuđen drugi dan da angažujem, imaju oni što ide ovako utovara sam i meša do 3 kubika. Morao sam da angažujem čovjeka da sa tim nekim malim mikserom domeša još oko 30 kubika betona. I mislim i na tom poslu sam imao dosta problema s tim gazdom i kažem ne ponovilo se više. A imao sam i situacija, krenem čoveku da zidam kuću i samo što smo izravnjali temeljnu ploču. I bez veze kroz neku priču kažem, želja mi je da uzmem stilovku, baterijsku testeru, nikako dođe na red, skupe baterije, vamo tamo 200.000 dinara košta testera sa 2 baterije i brzim punjačem. I on kaže, Milane, vodi me u radnju gde ima ta testera, ti kupim. Ne mogu da se odbranim od čoveka. I ništa, odemo, on 200.000 iskešira testeru, gore na Slemenu, kad smo pokrivali kuću, mnogo nas je častio, znači mene i majstora još jednog i pomoćnog radnike, za Sleme muzika, znači angažovo je najboljeg violinistu u Srbiji da mu svira na tom Slemenu. Tako da imalo je dobrih iskustava, loših iskustava, tako da... Ti si rekao da nisi neki pevač, otac i deda su ti pevali. Kako to da nemaš još neki talenat? I htio sam te pitam, da li možeš kada pogodiš posao sad, pošto si već nabuđen na TikToku, da li možda se odvojiš od telefona, a? Tokom radova? Pa ne možeš ni ti, Đole, nemoj zezaš. Vidi, ja praktikujem nešto kad dođemo na gradilište, tu gde se presvlačimo, gde doručkamo, gde ručamo, znači telefon ostavljam na 100 i bez telefona idem na objekat da radim. Normalno mi pravimo pauze za doručak, za ručak, zavisi ako je velika vrućina, na svaki sat vremena ja s mojim ljudima odem 10 minuta u hlad i tad iskoristim, prelistam telefon. Jasno, praviš neki live-ove recimo dok radiš? Pa same live-ove, pošto ja nisam statičan, sada sam na jednom mestu, znači idemo po gradilištu, znači da bi pravio live na gradilištu moram da zaposlim čoveka koji će ide da me snima, da ide za mnom. I to ne radim. Imao sam jednom prilikom kad smo pakovali punioce i fair gredice, sam jedno 15 minuta snimao šta rade ljudi, imao sam 500 ljudi tad u live. I jako mi je krivo što ne mogu to da napravim. Morao bi da nosim neku kameru na glavi, nešto i da zakačim
Ili neki dron da te prati. Pa nešto da napravim da snimam, kako mi radimo, jer ne mogu ja radim na tom gradilištu i ne mogu da snimam u isto vrijeme. Mi smo puštali sad kad smo lepili, inače lepili smo ja i Marko i ciglu neku u Sremskoj Mitrovici po minusu u 1. januar, mi lepimo u 9 sati ujutro, brosilice se čuje, lepimo cigle, mi smo imali ovaj live i sad zanimljivi su komentari, meni recimo za te video klipove najbolji su komentari, ima duhovitih ljudi, neko kaže pa ja vam ne bi dao ni štalu za konje da lepite tu ciglu, šta je bre, znači baš ono gledaju ljudi malo da te... Ja, neki lik je rekao da ovakav majstor vredi za 100 ljudi, tako da različiti su komentari bili, ali uglavnom su podržavali naš rad. I ja sam rekao, bre, pazite šta pričate, nemo da vam dođemo na vrata. Pa vidi, ljudi su ljubomorni, uvek ćeš imati tih hejtera, da ih tako nazovemo savremeno, a ima ljudi iskreni koji će da te pohvale, tako da ja sam oguglo na te stvari, znam koliko vredi moj rad, tako da... Teo sam da te pitam, u Americi su pretežno, da kažem, montažne kuće, šta ti misliš o njima, da li daješ prednost zidanoj kući, montažnoj kući i zašto? Ja sam, na primjer, imao jedno loše iskustvo sa montažnom kućom, pa bi ti ispričao kad završiš ovaj odgovor. Ali zidarčinom bi rekao, izvinim što ti prekinem, ja sam takvu kuću zazidao bre u Americi, znači onaj tornado se odbio, otišao dalje. A prvo ću vam reći moje mišljenje u 5 sekundi, a poslije ću malo duže pričam. Znači, prvo u 5 sekundi, daščara je daščara. Sam vam sve rekao. Znate šta je daščara, šupa. Tamo gde piju pivo. Da. A druga stvar, ja sam za tvrdu gradnju, mi u Srbiji imamo dobar blok, dobar kvalitet zemlje za blokove. Montažno je montažno. Ja nikako nisam za montažne kuće. Evo, ja sam čuo kao daju čak 100 godina garancije. I evo komšinica kad se kupa, tačno vidim kako se zove ovako vode, curi, kako se zove. A nju ne vidiš komšinicu, ne? Pa naravno, ne vidim ja nju zato što ima zid, ali tačno znam kad se neko kupa kod nje, onako curi vode iz temelja vidi se. Ja znam samo jednu anegdotu, kad je čovjek krenuo da radi montažnu kuću sebi, sad došli tu radnici i on došli majstorima kaže, ljudi, ovo mi je dnevni boravak, ovo je istočna strana ovdje. Jer može ovdje na sredini da bude taj glavni stup ovdje, da ne bude tamo u ćošku, taj drveni na koji se montira konstrukcija. A ovi ljudi kažu, pa što baš hoćeš tu stup? Pa hoću tu da zakujem ikonu i kandilo, da mi stoje, mora na istočnoj strani zida, pošto slavim tu slavu i to. Sve sam ti rekao. Da. Razumiješ, znači na montažnoj kući ne možeš gde hoćeš da okačeš nešto teže, da zabušiš, da... Imao sam situaciju, čovjek je kupio kuću i plac, polovnu, znači montažnu kuću, sljedeće godine je krenuo u renoviranje kupatila, znači sve grede, sve istrulilo na tom delu, da je kupatilo. Teo sam da te pitam za rekonstrukciju starih objekata. Da li si se nekad susreo sa nekim stvarima koje si, nažalost, mora kažeš ljudima da ne mogu da se poprave, da su, na primjer, utonuli temelji ili da je taka vlaga da nisu stavljali ter papir u to vreme? Jel si imao neka takva iskustva? Pa pazi, dolazio sam da uzmem takav posao, nikad ga nisam uzeo. Znači, ja to brzo i kratko kažem, druže, tebi ovdje najjeftinija solucija da doteraš jedan veliki bager i 10 kamiona i da ovo sve počupaš, isteraš iz dvorišta i da kreneš novu kuću da zidaš. Kako to ljudi prihvataju kad im kažeš? Pa, kako prihvataju? Kao metak. A nema, dođeš, vidiš da je objekat gotov, ja mu onda objasnim. Moraš da skineš krov, moraš da počupaš karatavan, moraš okolo dojačaš sve, moraš iznutra dobiješ malter, da počupaš stare instalacije, podove. Šta će da ostane onda? Opet je stara kuća. Skuplje izađe i od babe praviš devojku. Tako da Zidarčino, jesi imao nekad neke nepristojne ponude u vidu kompenzacija, nešto sa ženama se priča? Dobro, vi zidari, mi moleri najviše pričamo sa ženama, ali vi zidari sa muškarcima, jel? Ne pogađate baš sa ženama. Nisu tu žene mnogo vične, jeli? Pa, pazi, pogađao sam ja dosta poslova i sa ženama i sa muškarcima, nije to problem. Pa imao sam tako nekih scena, sad ne bi ja to sve nešto iznosio ovdje javno, možda se ljudi prepoznaju. A nešto kao zanimljivost. Ali imao sam recimo situaciju, pa teško da sam imao više od 23-4 godine,
tu jedan drugar me preporučio u gradu, u Lazarevcu, kod neke babe trebalo nešto u kupatilu da se izlupaju neki betoni, neki stari dimnjak koji je prolazio, čini mi se, kroz kupatilo. Ja sam tu krenuo da radim, šta dečkić, 22-3 godine. Lepko lutka. Da, u oseklici, znate šta je oseklica? Onaj čekić što se blokovi lupaju. Aha, da. Držim u desnoj ruci oseklicu, to mi je ostalo u sećanju i ulazi baba ofarbana 5 boja ima na kosi i ovako krenula na mene i zauhvatila me, zagrlila i kaže: majstore, ja tebe moram da poljubim. I ja onaj čekić na nju, ajde priđi mi još jednom udarić te čekiće. I tu, boga mi je bilo povuci, potegni 2-3 minuta dok se... Je bila spremna da rizikuje? A imao sam još neki... Bojio si se ako probaš iz čekićem da si gotov. Evo, ljudi se smeju. Da, imao sam takvih situacija. Pazi, imalo je tu još neki stvari, ali neću da komentarišem, Lazarevac je malo mesto, prepoznaće se, tako da... Dobro, ajmo kod onih što su pomrli. Pazi, nisam imao posla sa ženama toliko starim da su sad, već što se kaže... Da. I ja sam što pitam. Imao sam recimo situaciju, a pogodio sam kod čoveka 2 ogromne kuće, krovovi jako izlomljeni, znači baš dobar proračun treba da se izračuna koliko građe treba, koliko crepa, vamo tamo. I sad prvu kuću smo odradili, recimo otišlo je 4.500 ideal crep je bio u pitanju, a druga kuća je bila veća, jedno 20-30 kvadrata, normalno trebalo je možda 300-400 crepa više. I umeđu vremenu upoznam jednu devojku, sad neću kažem iz kog je grada, i predstavila se, ja sam arhitekta, radim u tom i tom studiju, sve super. I ja sad, ajde da ispadnem kavaljer, da cenim njeno mišljenje. Rekao, imam jedan krov, radim, sad da sam rekao, ne znam da izračunam koliko treba crepa ili nemam vremena, ili možeš da mi izračunaš koliko crepa treba za taj krov. I ja dam njoj projekat i ona mene zove, treba ti 6.500 crepa. Ja rekao, dobro. I idem ja kući i gledam, Milane, veća kuća, 20 kvadrata, malo je izlomljeniji krov bio. Kako 2.000? Ništa, uzimam ja 2.000, više 2.000, znači 6.000 crepa uzem ja za tu kuću. I nisam bio taj dan, kad je dizan crep, to je bilo odavno, nije bilo ni tih kranova za dizanje, nego smo... Propala ploča. Ne, montirana elevatorska dizalica i onda ljudi dolu u korito, pakete, gore se dizalo. Nisam bio prisutan kad su dizali crep. Majko mila, kad sam ja došao sutradan na ploču. Znači, to leže crepovi prekrili celu ploču. Jer ja od oka vidim da je to nešto nenormalno više crepa ima na površini koliko treba. Uradimo mi krov, ostalo 1.500 crepa više čovjek. Šta radiš sa tim? Je li to dobro za rezervu ili... Pazi, sva sreća, čovjek je radio i pomoćnu zgradu odmah posle toga, pa muka nam je bila, morali smo kroz onaj otvor na ploči da spustimo crep dole u prostoriju i posle da ga prenesemo tamo na taj objekat. Ajde, jedno 5, da ne kažem fizičkih pomoćnih nadnica sam puko tu morao da platim više da se taj crep prenese. Da li je onda našao neki način da ti se oduži za tu grešku? Pa, bilo je tu svega. Neću da pričam. Ko da je namerno, brate? Sad ne ponižavam ženski rod, ali hoću da posavetujem ljude, možete vi da tražite tuđa mišljenja i sve, ali use u svoje kljuse. Kljuse u svoje use, kako se kaže. Da, jeste, use u svoje kljuse. A te se te pitam, kako ti dolaziš do proračuna za te crepove, za građu i to, koliko ti trebalo vremena da naučiš da budeš precizan, da ne budeš kao, na primjer, ta žena? Pa ajde da kažem, prednost mi je što su mi svi u familiji, da kažem, imaju tu neku žicu malo inteligencije, mnogi su završili fakultete, ja sam jedina crna ovca koji sam ostao na srednjoj školi, znači bio sam odličan đak, 5 iz matematike, prijemni ispit kad sam polagao, uradim i za mene i za druga. 2 testa uradim za sat vremena, znači matematika mi nije strana, proračuni mi nisu strani, sad kuću recimo od 200 kvadrata, ja ću u 50 kila da ti začunam koliko treba gvožđa za tu kuću, pogotovo ovaj Itong blok sad,
u fazonu ako treba 1300 blokova, ja naručim 1305 blokova da imamo tih 5 gdje da sedimo kad pijemo kafu na gradilištu. Šalim se, ne mogu da izračunam sad u 5 blokova, ali u 10 blokova mogu da izračunam. Crep isto, ako je baš nešto mnogo rezanja, naruči se malo više crepa i tu mogu da izračunam. U suštini za ceo objekat u 100 evra mogu izračunati materijala. Svaka čast, to je baš... Evo, ja da sam recimo neki kriminalac i da mi je ostalo 1500 crepova, a da si mi ti zvao, ja bih rekao aj sad tog jednoga, ne moraš 5 pomoćnih nadnica da pukneš, ali neka onaj baca i ja da pucam, da gađam kao oni golubove. To bi mi recimo bilo okej. Imao sam recimo situacija, zove me kolega i kaže Milane, krenuo sam kuću jednu da radim, iskopali smo temelje u zemlji, jel možeš da mi izračunaš koliko mi treba kubika betona da nalijem taj temelj? Mislim, to je strašno. Da nađeš majstora koji ne zna zida kuću. I šta još, ja recimo kad pogodim s nekim da mu radim objekat, pogodim samo rad bez materijala, ja insistiram da ja vršim proračun materijala, pogotovo gvožđa, jer ne mogu ja da se snađem kad bi tamo neki arhitekta uradi naročito gvožđe. Ja recimo nacrtam, uzmem kopiju osnove temelja i sve označim po pozicijama te pregrade i tako naručim gvožđe i recimo primjer radi kuća od 150 kvadrata, za 10 minuta je svo gvožđe spakovano gde treba. A to ne bi mogao da uradim ni za dan ako bi mi neki drugi naručio to gvožđe i nije obeležio kako treba. Imaš ti pitanje ili ja? Da, obično to recimo sad, to što ti radiš ljudi, praviš im specifikacije, ti na neki način njima olakšavaš prilično, to neki ljudi naplaćuju, ali ti imaš neki svoj princip rada da se osjećaš sigurno. Tačno razumemo zašto to radiš. Druga stvar, zidanje. Isto, nećemo pričati u milimetrima, milimetri idu u mašinstvu, pošto sam ja završio tehničar numeričkih mašina, ajde pričat ćemo u centimetrima, ali zidanje, moji završni redovi do 3 mm maksimalno mogu da ostupam u zidanju. Nemoj da me zezaš, pa ja to isto, ja bih gledao posle tebe omak, ne mora ni da se... Ne pričam sad trenutno za ovako ravno, po visini. I onda fair gredice naručujem duže, oslanjam ih po zidovima i tako šalujem ploču. U prevodu za kuću od 100 kvadrata ti ne treba 100 podupirača da spremiš ploču, nego ti treba 50. Pa ti ne treba kubik onih drvenih greda za fetne, nego ti treba pola kubika. Pa kad rašalivaš tu ploču, ne treba ti ceo dan da je rašaluješ, nego ti treba 3 sata. Pa kad transportuješ taj alat posle na drugo gradilište, ne treba ti 3-4 sata i 2 ture prevoza, nego jedno. To sve kad ti ćeš da mi radiš kao? To sve kad sabereš, onda mnogo, si u nekom plusu. Ja, ti se teo se kažem, kada dovedeš majstora ko što si ti, to je plus ogroman. Pa normalno. Jeli, reci nam Zidarčino, jesi ti našao neko blago prilikom iskopavanja temelja, bar neku nemačku bombu iz Drugog svjetskog rata? Nismo ništa do sad našli što se tiče. Dobro, reći ću nam posle. Pošto si čutao malo. Bilo je možda tako čaure od municije ili tako nešto, ali nismo, nalazili su ljudi svašta, pogotovo u mom kraju, tu je bila i Kolubarska bitka i sve, mnogo i leševa zatrpanih i šta znam, ali ima tu posle neke druge stvari koje se rade i tako. Teo sam da te pitam, da li si radio polukružne kao one turske plafone, nešto, pošto to po Dorćolu ima, vidio sam da ti traže kao polulučni plafon, nešto si zido tako nešto, vidio sam da i Nemci... To je kao neka furunica isto može da bude. Vidi, zido sam otvore, znači sa svodovima, ali što se tiče plafona, znači imao sam samo onu situaciju što sam vam pričao sa palionicom sveća, znači tu je komplet plafon u toj prostoriji, svod dužine 7 metara i ovako poprečno 2 svoda i kad uđeš ono gore bukvalno kupola kao na crkvi. A na klasičnim kućama sam radio ravne plafone i sa kosinama, ali nešto polukružno nisam. Milane, htio sam da te pitam, postoji neka priča da je naš dede bio zidar i sad zidao je neku furunu u polukrugu i tamo recimo malo pred kraj, tu se i popilo, on se popeo na vrh i igrao. Da. Je li moguće to, mislim, ili je to samo legenda da je tako sklopio pre završetka već da može... Da, moguće, sad ću ti kažem, ja nisam nikad lično zidao furunu i za par godina će biti problem naći čovjeka ko će da zida. 3D štampač. Da, ali bio sam prisutan kad je moj otac zidao furune i on bukvalno, kad ozida sve,
izvadi unutra te šalunge i popne se gore i počne da igra kolo. Znači to je bio stari običaj. Da. Pa nije bio običaj, nego time dokazuje da je furuna dobro ozidana. Pa teo sam kažem, zamisli ti sad što si rekao 3D štampač, znači to ispada isto kao što smo mi pričali, mi se sad divimo nekim građevinama, nemamo pojma kako su ljudi uradili, kao sad što si ti rekao, znači neće biti još malo majstora koji će to da radi, nego će nalaziti neki ljudi levo koji su to samo navikli na dugme da urade i divit će se stari majstorima kao što su bili naši sad doći još djedovi. jednu stvar da spomenem. Jedan moj kolega bio je negde u nekom manastiru, samo mogu se setim gde je bio, isto neka građevina je bila specifična i onako je snimio, pa malo, ali on je limar. I sad malo podrugljivo je rekao, majstore, da li bi ti umeo ovo dozidaš ovako s ovim kamenjem i stenama i sve. I onda ja razmišljam 5 minuta šta da mu odgovorim, a da se ne posvađamo i onda mu kažem, slušaj, prva stvar, sad, da me negdje odvedeš na neku livadu, kako se izrazim, i da mi doteraš brdo to kamenja i stena i da mi kažeš, ozidaj ti ovo da sam ja bio, rekao bi, ne znam i ne umem. Kad bi znao to dozidam, da se vratim sad u prošlost i da dođem na to gradilište gde su krenuli ti majstori da zidaju, normalno trebalo bi mi možda mesec, 2 dana da se uklopim s njima, da zidam tom tehnikom, tim alatom i normalno da bi s njima mogo da krenem tako da zidam. Znači ne možemo mi savremeni majstori koji zidamo drugom metodom i drugim alatom sada ozidamo neku tvrđavu koja je zidana pre 300-400 godina. Znači nema šanse, to samo ljudi mogu da lažu i da pričaju. Mene nije sramota da kažem nešto da ne umem da uradim. A reci mi, rad u inostranstvu, koje su razlike između nas i recimo što kaže Đole Bugara, Nemaca, vamo tamo, jel si vidio da imaju neka velika odstupanja, šta ti se najviše svidelo i da nam kažeš top 3 majstora koje si vidio? Pa rad u inostranstvu, recimo imao sam prilike da budem u Austriji i Nemačkoj, te kuće manje prizemne i to, znači retko gde možeš da vidiš betonske stubove na objektu, krovovi su veoma prosti, znači i to trusno područje njihovo je manje. Mi recimo radimo ovdje na našem području, stubovi ne idu bez 14-kinje armature, dok oni to tamo ne koriste. I prosto je uprošćeno da to čovek što lakše ozida i uradi. Sad oni to tako rade, meni lično se ne sviđa. Sad za rad u inostranstvu, misliš za ljude naše koji idu tamo da rade? Pa i top 3 majstora, šta te oduševilo, šta si vidio da je dobro, ne mora da bude, možda je to majstor bilo koje vrste, ne mora da bude zidar. A misliš u inostranstvu? Pa ne, ovako sad, da si vidio nešto da ti zapalo za oko, da te oduševilo. Pa pazi, neka dobra tehnika, recimo u moleraju, to me fascinira, keramičari isto kad odrade nešto dobro. I to isto. Recimo sad kad sam bio, prošle godine sam bio u Gracu i recimo tamo sam vidio prvi put tehniku, oni zidaju na suvo. Recimo imaju neke specijalne betonske blokove koji su baš idealni. Napakuju 3 reda blokova i onda posle 3. reda stave 2 reda armature i onda to pune te rupe betonom. Bukvalno napune skroz i tako idu dalje. Znači sve manje koriste oplate za šalovanje, umjesto gotovog betona zidaju tim betonskim blokom na suvo i pune betonom. Tako da tu u inostranstvu može dosta stvari da se vidi. Teo se te pitam, Zidarčino, da li pamtiš neki dobar ručak da su ti ljudi spremili ili da ti neki ručak odleteo, recimo, na primjer, da si imao nekog gazdu investitora koji dođe pa ti mazne neki ručak? Pobeglo prase. Da. A sad ću da vam ispričam jednu stvar koja mi se desila pre 10 godina. Isto neću da imenujem ni grad, ni mesto gde smo bili. Niko je... Šta je bilo u pitanju? Dobili smo ponudu, to je bio, selo je bilo u pitanju, blizu jednog grada, neki posao 10 dana, bilo je nas 4, 5 i sad smeštaj, mora gazda da obezbedi smeštaj normalno, on je nas smestio dole, da su bile neke garaže u jednom delu i staja za krave, za ovce, međutim gore imao jedan prostor, imali smo mi tu sve uredno, lepo i kupatilo i sve. I sad doručak, ništa posebno, međutim zapalo mi za oko, znači mi smo tu 7 dana radili, svaki dan za ručak je obavezno bila pileća čorba, supa i pile onako celo ispečeno sa krompirom i još nešto dodati uz to.
I mi u vas su dobre gazde, ono lep ručak, super. Međutim, pred završetak, da li je bio pretposlednji dan, ja noću izašao napolje malo u WC i da se prošetam. I stojim i odjedno nešto tup pored mene pade na zemlju. Ovako izmaknem, šta je sad ovo? Ja opet stojim, kad opet još jednom ja priđem, ono drvo ogromno i tu na drvetu su spavale kokoške njihove. Imalo i kokošincu, ali i po drveću. Možda ih obereš ako hoćeš. Ono čoveče, šta je bilo? Zavladala neka greba. Znaš šta je greba? Boleščina, neka među živinom. I svaku noć, kako jedna, dve kokoške na zemlji, ujutru gazdarica to uzme, uredi, ukuva pa nego šta, nego nama speče. majstorima da crknemo. I mi čoveče, sva sreća, ostao još jedan dan, ja sljedeći dan sam rekao, nešto me boli stomak, nisam ne mogu da jedem, pa sam preskočio ručak sa piletom. Ješćemo alpsku salamu. A ti nekad odleteo ručak? Da se gazda je, daj ušteo, dobro malo proba nešto. Da, imao sam situaciju, recimo, krenemo objekat kod, da kažem, imućnije gazde i sad mi seli za doručak, obično mi za doručak uzmemo tako neki burek, nešto, seli mi pivo, burek, nas petorica, šestorica, što sam ja otišao nešto da uzmem, vraćam se, na mom mjestu sedi gazda, već popio pola piva, burek nestao i kaže, majstori, nije mi prio ovako dobar burek, 10 godina mi nije slađi bio. I ja ovako stojim i gledam, evo te, umjesto da nam je dono nama svima, on pojeo moj burek. Još vam je uzeo. Reci mi, da li šta ti misliš o lažnim influencerima, tu pričaju kao kupujte ove blokove, pa onda nešto izguglaju, recimo kod veštačke inteligencije neki par fora prepričaju pa se snimaju, a kad bi ih pitao koliko ide, brate, ne znam, betona da kažem u jedan stub ili ne znam koja armatura, gledali biste kao tele. Šta misliš o tim ljudima što se tu prave kao majstori, a nisu, što kažeš, 2 puta išli u WC na gradilištu? Da, pazi, ima na TikToku par takvih ljudi, pa pazi, nek rade oni svoj posao, ja znam da oni za svaki video mora da se spremaju jedno 24 časa ispred interneta, ali je fora što na svakom tom videu svaki iskusniji majstor provali da on nema dodirne tačke s građevinom. Neki sam zvao isto kao tebe, nisu teli da dođu, možda su imali strah od toga. I recimo zovem te, ajde da kažem, lažne influencere u građevini, nek slobodno dođu u emisiji, nek pričaju gde su šta radili, i nek dokažu svoju majstoriju. Prosto, normalno ljudi se reklamiraju, eksponiraju se, ali treba se držati onoga što znaš. Ja recimo u mojim live-ovima samo pričam o gruboj građevini, a sve ovo ostalo, recimo da dovedem ja keramičara u moj live i da mu ja držim predavanje kako će da lepi pločice, na krstiće, koji lepak da koristim, mislim, to nema smisla. I nema smisla, neću da ponižavam nikog. Kako ja mogu da znam bolje od njega? Tačno. Teo sam da kažem, da li zidaš roštilje, pušnice i to? Ali ti traže ljudi? Traže mi ljudi, ne želim to da radim zato što nemam rutinu za to. Šta znači rutina? Znači, to treba da radi čovjek koji samo radi te stvari. Specijalizovan samo za to. Jeste. Jer ja recimo, ako ozidam ove godine 3 kuće i sljedeće godine mi naruče ljudi da radim te furune i to ostalo. Ubodi ti, Đole. Treba da ubodiš, ja mislim, u tu, ovako samo privučeš ruku. Viš tu, da fali taj deo. Dobro, ne veze, ništa. Da. Ja sam čuo Zidarčinu priču, u Valjevu postoje ljudi koji se bave prodajom kamena i sada to, kad već pričaš o rutini, zidanje, česmi i fontana i tako dalje, jedan tip je doveo sa sobom majstora koji je imao 10 godina. I sad kao, pa dobro, kad će da dođe majstor? Kaže, pa evo ti ga majstor. Kaže, pa dobro, kako majstor, on ima 10 godina. Da, kaže, on ti je majstor, samo ništa ti ne brini, on će da ti ozida sve. Majstor od 10 godina? Da, u Valjevu, možda ima i manje. Mislim, glupo mi da kažem 7, ali sigurno je to bar 10 godina. To su Kešini rođaci iz Valjeva i dečko zidao sa 10, mislim, on je posle nastavio da se bavi, sad radi prodaju kamena ozbiljno, imaju svoj kamenolom i tako dalje, ali eto, upravo je čovjek što kaže rutina.
Zašto bi to je- radio to je to? Mislim, mogu ja to da uradim, ali... Hoću sad da kažem nešto, ima mnogo mojih kolega, desio mi se primjer, idem kroz glavnu ulicu i kolega moj koji zida kuće, vidim ga lepi pločice. Ja rekao, čoveč, otkud ti bre lepiš pločice? Pa znaš, ovo trenutno nemam posla, što da ne, ovdje jednom liku. Posle mjesec dana dođem, trefao si da poznajem to gazdu kod koga je radio, rekao, prijatelju, kako si izlepljene pločice, jebem ti život, upropastio mi ovaj majstor. Nemojte ljudi raditi sve. Znači, ja radim samo grube građevinske radove, ja kod mene kući dovodim keramičara, dovodim molera da mi radi. Ja ne želim to da radim. Zato što u svakom poslu treba rutina, zato i kažem za te roštilje, za letnjikovce i to. Pa ne mogu ja... Ne se podigni telefon. Onaj 30 godina dersuje ciglu i zida i sve, mogu ja to da uradim, a će meni trebati 15 dana, on će da uradi za 10 dana. I neću te stvari da radim. Znači nije isplatljivo da eksperimentišemo i sa našim majstorstvom i da gazde uzimaju nekog neproverenog. Pa da. Dobro, teo sam te pitam šta misliš o krivom tornju u Pizi? Da li si nešto gledao o tome? Ja mislim da je i dalje kriv. Da. Kako je došlo do tog ulegnuća, pa su posle spašavali i na kraju ostao kao atrakcija? Pa vidi, koliko sam informisan, tu je glavni problem bio sa temeljima. Jeste. Da li je tu pesak, šta li je već da je rađeno, da nije dovoljno ukopan ni dole temelj i to je vremenom počelo da potanja. Dobro, teo sam da te pitam, da li si čuo nešto o zabranjenom gradu u Kini od drveta, kako je pravljen, da on u stvari nema, da kažem, stubove u temelju, nego je napravljen, da kažem, ravno sa podom. I kad su bili zemljotresi, to je bio jedan od načina da oni se ne sruše, pošto i oni imaju problem sa zemljotresima i to. Vidi, o toj temi, o tom zabranjenom gradu ne znam mnogo, ali sam slušao neke emisije i nešto da ti objekti koji su bukvalno na zemlji, znači nisu dole ukopani, nemaju temelje, da su bolje izdržali te zemljotrese. On je bukvalno pomerao se po zemlji, a onaj koji imao temelje, to je sve srušeno. Ima je podatak da nije iskorišćen ni jedan ekser, ni lepak, pa mislim da ni šaf nisu imali u to vreme, da je sve to sastavljeno onako, teo sam da kažem iz... Pa sve, recimo, ajde kad smo se dotekli te teme, ranije, recimo, ajde kažem, pre 200 godina, bilo je eksera, ali je, recimo, ako ti je za kuću trebalo 20 kila eksera za krov, ljudi su mogli možda da priušte 200-300 grama. I šta je se onda radilo? Onda su se, ajde da kažem, ima više izraza za taj rad, moj deda je pričao kulačenje, znači, svi ti spojevi greda su se ukopavali na jednom mjestu, znači ukopano ženka, vamo mužjak i tako je se spajalo. I onda su imale neke klamfe koje su se nabijali i ojačavale su tu konstrukciju. Međutim, danas, kad su dostupni toliki ekseri, šrafovi, vidim sad u zadnje vreme na zapadu masovno i šrafovima sklapaju konstrukcije, što bi se radio taj neki starinski sistem spajanja. Da, šta još za te šrafove, jako su dobri, ali čist primjer, ajde da navedem kuću od 100 kvadrata, ako ti treba 150 velikih eksera od 20 i 22 cm, oni te reda radi i koštaju 1000 dinara, a za 150 tih šrafova za drvene konstrukcije imate koštaju 200 evra. Bolje ekseri. I zato onda ljudi izbegavaju da, pazi, nećeš ti taj krov da demontiraš 3 put godišnje, pa sad ajde da rašafimo mi to, da demontiramo. To jednom sklopiš i gotovo. Verovatno da je bolje šrafovima, ali je mnogo skuplje. Dobro, ajde, Đorđe, mislim ti sad da njega odvrneš, blajzne, zarađe u drvetu, pitanje je to popije vodu, ko zna da li to valja i posle 2 godine. Da. Ja se teo Zdarčinu da pitam, recimo, kad bi mogao da biraš neku poznatu ličnost da radi sa tobom, koga bi izabrao? Jesi razmišljam što tako to? Macu glumca, glumca? Šalim se, ja sam lupio. Da vidi kako je. Pa ovog bi izabrao Maca, kako se zove? Njega bi zvao da vidimo kakav bi on majstor bio. Da mi meša malter. Ne, njega bi zvao da mu zidam kuću da vidim da bi me gepekovo. Ne, ali ja bih volao da bude i on majstor, da vidim kako bi on radio kako treba. Pa vidi, voleo bi da snimim neki klip s nekom atraktivnom
da kažem, pevačicom, glumicom i tako da napravimo neki dobar snimak. Teo sam pitam, šta bi voleo da naučiš da radiš dodatno van svog posla? Pa imam u zadnje vreme sve nikako da rešim, voleo bi štampan i beton da radim. Sad šta se dešava tu? Kako može se štampa beton? Ti štampaju se listovi, ali beton, mislim... Pa znaš kako, to postoje specijalni kalupi. Znači ja klasične trotoare radim, izbetoniram, nabacim cement, uradim glazuru, samo štampan i beton je posle, umjesto te glazure, znači ide specijalni prah koji se koristi i tu se nabija, imaš više vrsta kalupa. Sad, kakav sam ja, šta god krenem da radim, ja bih voleo da to radim profesionalno, ali nemam ja sad ni godine neke mlade da mogu, da imam 22-3 godine, pa ajde da učim ja to 2-3 godine da radim, pa da krenem to profesionalno. Voleo bi to, ali i ne bi imao vremena sve to da postignem da radim. I opet dolazimo do one priče, nemoj da radiš 1000 poslova. Dobro, Đorđe, ja sam čuo za neku interesantnu priču, baš su radili štampani beton na jednom objektu gde sam radio i kaže tip isto hteo da se uči ovo, međutim uzeo malo više, mislim uzeo skoro za celu površinu taj beton, uopšte nije, kad je malo da par kolica da probam kako to ide. I Bajo, šta se desilo? Pa kao, šta se desilo? Ništa, oni su mu nalili da ne bi zakucao mikser, posle je uzeo štema i sve polupo. Mislim, ne možeš ako nemaš iskustva. Pazi, mnogo je... Majki mi bebate. Mnogo je gadno da kreneš da radiš nešto, A ono što je lik rekao da kao fazon napravi se stomak pa posle se štemuje, šta je bre to bre? Kad popusti oplata malo, je to za to juče. Čisti beton. Imam ja jedan klip gde je ovako izletela oplata i ljudi su, ajde da kažem, tas beton rašalovali, da bukvalno da može samo da stoji, da se ne prospe, i onda su Hiltije to skidali sve i ispravljali. To je baš velika muka, ili kad im zakuca beton, što kažu, gledao sam i one miksere kako razbijaju i ostalo. Da. To ja ne znam kako se ljudima desi. Gledao sam ja par klipova. Možda crkne mašina pa ne uspeju da izbace... Ne znam, mikser stoji pun betona unutra zakovalo i seku sa strane, lupaju, hiltaju. Da, kaže ovaj tip iz Prozone majstora juče što je bio na live-u, kaže da već beton sam steže unutra po sebi. Da. I mora baš da imaš dobru ekipu za regovanje. Skoro isto pre jedno 2-3 godine kad smo radili neku crkvu u Ovči krečili, došao isto tako tip da nalije staze sa 2 čoveka. Ja imam jednu situaciju, sad ću vam ispričam, prošle godine kad su temperature u hladu bile 43-4 stepena, krenuo je beton, ajde sad i kažem, iz Lajkovca s jedne betonske baze za Lazarevac i ladno policija zaustavlja mikser i teraju ga na vagu da izmere da li je preopterećen s teretom. 2 sata su čoveka zadržali. Kaki indijanci. Čovjek je sva sreća imao vode u mikseru da održava, da ne zabetonira. Međutim, šta je ispao problem? Kad je došao beton na gradilište, znači pumpa ga izbacuje, on u sekundi steže. To je kao nama kad ispuna, recimo. Izgubio je neko to svojstvo, ljudi su jedva obradili ploču posle. Mislim, s tim stvarima... Da li je tu uticalo nešto na kvalitet ploče? Pa uticalo, nisu mogli ljudi da to izravnjaju kako treba. Pa dobro, neće Bolan voziti rolere po njoj, tako sam ja čuo. Sad ne znam i da će uticati ovako na neka hemijska svojstva. Teo sam da kažem, ti policajci, kao što su sumnjali na pretovar, napravili su štetu investitorima, pogotovo i nekom majstoru koji je vjerojatno doveo svoju ekipu, to je znači bila vjerovatno šteta od više 1000 evra. Pitanje je dugoročno koliko će biti šteta. Pa to je pitanje da li taj beton ima ta svojstva koje treba da ima. Bio je jedan posao gde su radili Đoli Bane, sad sam teo da te posjetim na njega. Posao je na Zvezdari gde je pao plafon. To je sala gde su bila venčanja i to. Ljudi električari su hodali po tim, da kažem, binderima, nešto profilima tu i kada su bili dole rekli su aj izađemo zapalimo cigaru i kad su izašli plafon je pao. Đole, ti si radio... Jedan je ostao gore da visi. Hoćeš da nam ispričaš malo nešto o tom poslu, Đole? Da. Reci nam. Posle su provalili naknadno da protivpožarci treba da postave vatrootporne gipsane ploče i onda su oni na tu postojeću konstrukciju nejačanu
već su zatvorili sve, jel, uradili su, na primjer, zelene gipsene ploče i dobili su nalog da moraju da urade vatrootporne i onda je nastao problem, dodatno otežana konstrukcija i samim tim pad. Uglavnom, šta je, kad je pao, tako je lepo pao da nijednu pločica nije pukla. Nevjerojatno. Pa to znači je bio ravan pod. Da, i onda je ono u fazonu kao krenemo da krećemo, sad kad ti krećeš tako veliki plafon, ono okrećiš, potreš jednu kantu, gledaš u plafon, ništa. Kantu boje, ništa, da li si ono Proguto. jedan deo Zagrebu. Uglavnom, šta je, vidjeli se, znači neke naznake postoje, popucaju recimo bandaž trake sa ćoškova i onda smo radili tu ponovo taj plafon, došli su ljudi da ojačaju, da srede, šta je ostalo od njega i tako. Da li smo imali neke vremenske nesreće, uslove da su nosile krovove i to i šta ti misliš? Kiša kad padne na onaj beton, recimo, šta se dešava tada? Koliko snimaka smo imali ono kišetina padne, a? Vidi, odmah da vam kažem, blago ploči koja pokisne. Taza. Mislim taza, sveža koja je tek nalivena. Znači imao sam dosta iskustava s tim stvarima. Najgore vreme za betoniranje ploče su ekstremne vrućine. I tu kad uradiš tu ploču, pogotovo na ispuni, znači svaka ploča mora da ispuca i kroz te pukotine će da prolazi voda. Imao sam situacija, nalijemo ploču, udari pljusak i on samo spere gore možda 2-3 mm, vide se kamenčiće, a sav onaj cement uđe dole u beton. Ta ploča bukvalno joj ne treba krov. Ne može da prokisne u životu. Znači, moje blago ploči koja je pokisna, pazi, ne možeš i da uzmeš vatrogasno crevo i sada kokneš gore 10 kubika vode. Znači, neka normalna kiša, da kažem, da padne. Teo sam da ti kažem, pojavili su se isto one vibraje, ono kao što vibrira pa ono nabija beton. Da. Možeš nešto nam ispričaš o tome koliko je taj beton jači od običnog, zato što ne pojavljuje se vazduh i to? Da. Pa pazi, stručnjaci koliko su proračunali da je jači u svakom slučaju, znači kad izvibriraš beton izađe sav vazduh iz njega i beton bude jači i gladak je kad ga rašavaš. Znači obavezno vibriranje, pogotovo tih većih prenosnih greda gde bukvalno imaš više armature od betona, mislim kako da zađe taj beton svuda ako ga ne izvibriraš sa vibroiglom, znači vibriranje je obavezno. Evo ja imam nešto kod mene da, teo sam pitan za mene lično, imamo sada situaciju, tu terasa treba da se ozida i da kažem Šurek bi teo da stavi stub ovako, pa sam razmišljao kako ja da ubacim, kako se zove beton ako već ima gore ploča, pa sam mislio da isečem u ćošku beton, pa tu da nabijam ono kad ošalujem. A gore da zašaluješ prenosnu gredu ili šta, stub? Samo stub da dodam, a da mu ozidam levo i desno neke blokove, to su mali zidovi, nisu veliki, nešto. Tipa jedan će biti 2,5 metra, drugi 4, nešto smešno. A kako ne možeš odozgo da nalivaš taj stub? Pa ne mogu, mislim, kako da ubacim kad već imam ploču izlivenu, kao terase, znaš, da se zatvori ta terasa. Pa vidi kako, znači, to u suštini sa 3 strane moraš da zašaluješ stub, tako? Tako je, da. I onda gore ostaviš jedan mali otvor i sve fanglom da sipaš ručno, nemaš drugi. A da isečem ploču, tu na tom ćošak da napravim pa da samo sipam normalno. Misliš od ozgode sečem? Pa može i to. Ma neće mama da ti daj, si lud. Može i to. Ne bi ti Keva dala to nikad. Mada imam i ja sistem, ja sam radio u Lazarevcu jedna zgrada stambena, bukvalno imam ja i neki snimak tu na TikToku, bukvalno smo izbijali zidove i prenosnu gredu pod pločom, sve smo nalivali. Šta je to prenosna greda? Pa cerklaž jedan koji nosi opterećenje. Ojačanje, da, izvini. I sad sve zašalujemo i s jedne strane ostavimo samo bukvalno 5 cm prostora. I uzeo sam jednu C plastičnu, mislim da je FI 200 i specijalno sam i urezao tako da vrh cevi uđe u tu oplatu na ovoliki prostor i od ozgo kofama sipaš beton u tu cev. Je li to bio jedan snimak od tvojih kad si pitao majstori, znate li šta je ovo? Jest, to je to. To mi je palo na pamet da ti je to, a teo sam ti kažem, da li imaš još neke snimke, što sam teo te pitao da nam ispričaš za onaj kad je sneg napadao 5 metara, kako ti je to palo na pamet, kako ti je palo na pamet da proveriš koliko je težak sneg na krovu ili šta već, mislim to mi je baš bilo onako interesantno kod tebe. Pa, šta znam, meni ideja samo sine tako u glavi.
I ja vidim, reku, ali je napadao sneg. I znači, samo mi je sinulo. Joj, uzmem sad 5 metrova, a hvala Bogu imam ih dosta, svuda se vuku. I uzmem, napakujem jedan na drugi i kažem, ljudi, pogledajte, u Lazarecu je napadalo 5 metara snega, čak i neki centimetar iznad. I onda sad, šta je meni fascinantni, komentari, jer ja recimo na svim mojim videima imam 50.000 komentara, a lajkova preko 2,5 miliona. Pa stigneš sve da pročitaš? Sve komentare, ne možeš da verujete, ja komentare... A na arapskom, kineskom i to? Translate, ono prevede na engleski, posle engleski znam. Neću mene neko da ruži tamo na drugom jeziku. I sad stiže komentar. Po profilnoj slici bi rekao da je čovjek oko 70 godina i ovako kaže: lažeš, ja sam iz Lazarevca, nije sneg u Lazarevcu napadao 5 metara. A vidi se po snimku da je sneg možda 25. Da, ti si stavio metar jedan na drugi i tako. Jeste, i to 5 metrova napakovano. Pa mislim, ima tu milion stvari. Pazi, otkako je, nećemo politiku u naše live-ove, ali otkako se ovo desilo, što se desilo u Novom Sadu, ja izbacim tako neki video sa rušenjem i od 1000 komentara bude 300 komentara na političku temu. Ti komentari nemaju mesta na mom profilu. Ja to sve brišem, ne brišem zato što sam da kažem, u aktualnoj vlasti, u politici, nego neću sutra neko da mi zakuca i da kaže: druže, šta radiš ovo, da ja se s nekim objašnjavam i to. Znači, ja promovišem majstore i nema mesta politici kod mene. Tako da svaki komentar na svim mojim videima prvo pročitam, a sam ipak imam tamo, sam aktivirao jednu opciju da tako sumnjivi komentari, sama veštačka inteligencija mi pomeri da stoje negde, da samo ja vidim i onda me pita da li želiš ovaj komentar da ga ubaciš, da svi vidjeli, ćeš da ga obrišeš. Tako da mi i to mnogo pomaže. To bi bilo dobro. Da li hoćete na ovaj komentar da bacamo crnu magiju ili nešto? Jeste. Da imate aplikaciju. A što se tiče, vidiš, i magija, ima mnogo majstora koji bacaju crnu magiju. Da, molim te, ja za malo da propustimo priče nam o tome, priča si nešto. Pa vidi, to sam neke priče slušao od mog dede i od oca, ja iskreno nikad nisam to uradio nikom i ne pada mi na pamet. Samo ti kažem, ja bih volio da naučim crnu magiju, baš zbog tih klijenata koji hoće da zavrnu majstore, čisto da im ono... Jeste, ali recimo najaktuelnija priča, i to mnogi ljudi znaju, ako recimo je gazda baš baksus prema majstorima, majstori ugrade šešir gazdi u dimnjak. Kako ugrade? Znači zidaju i onda na jednom delu uzmu taj šešir, ovako ga iseku krst, postave ga i naprave 4S. Pa ne, samo iseku, a sad ću vam kažem zašto ga iseku ovako. Uzidaju oni to i sad gazda kad prvi put naloži vatru, ono začadi cijela kuća, dimčina, šta će, ajde gore od džačara sa kuglom, kugla prođe kroz šešir, vrati se, ona kad se vrati, ono se opet zatvori. A da nije prosek, ono bi probilo. I šta je rešenje? Da se sruši ceo dimnjak i da se ozida. Stvarno, pa nema neku foru da izgrebu te šeširi. Kugla sa zubima, na primjer, nekim... Nema šanse. Pa pazi, možda sad da navedeš neki dron, da ubaciš unutra pa s makazama di seče. Šalim se. A reci mi, neka jaja, vidu sam živa, nešto ubacuju. Hoću završiti sad sa šeširom. Imao sam situaciju, čovjek me zove, isto imao dimnjak i u jednom delu prostorije se pojavila crna fleka u zidu, širi se sve više i odžak slabo vuče. I šta će, ja njemu kažem, mi moramo da ištemamo na tom delu. I ja kad sam ištemo, znači majstor je nabio 20 eksera, 20-ice kroz dimnjak. Znači to su dimnjaci zidani seljačkom ciglom, nisu imali one šamotne elemente. Nabio eksere i ono kroz eksere, koliko je moglo, 2-3 godina je vuko dim, čim je to sve zapušilo, začepilo, to je bio kraj priče. Svaka mu čast kako se setio, verovatno je gazda zaslužio. Da. Pa kao rešetke nabavio da budu veliki, pa da možda nekad obrne nešto da rošti. Pa ima tu priča i viš sa kuvanim jajima, kao uzidaju kuvano jaje, pa kao to vremeno poče da smrdi, pa... ima nešto odbroje, pa kao u sobi kad je tišina čuje se kao da kuca sat u zidu i tako neke stvari. Ima mnogo stvari, ali ja to nikad
ne bi uradio, mada mnogo gazda to zasluži, ali... Znači, Ta crna magija, majstorska. Ne, mnogo gazda zasluži gepekovanje, ko što Maca kaže. Jeste. Ajde mi malo pričamo o gepekovanju gazda. Pa, mnogo gazda, što kaže, zaslužuje to, ali dobro. Da li bi primio nekoga da radi sa tobom, da nauči, da napraviš neku školu zidara i tako dalje? Da li bi nešto radio po tom pitanju? Pa realno, što da ne, samo nekako da primim sad nekog da uči da zida kod mene, mislim, ne mogu... Da pobegne. Ne mogu ništa da mu platim ja sad da on uči da radi kod mene, nije zaradio ništa, a opet da radi džabe kod mene, ja bi se nekako neprijatno osjećao, tako da, ne znam. Dobro, da li možemo još nešto da se dotaknemo, možda zone pro majstore ili da daš neke preporuke za majstore, da kažemo za budući i to, pošto se polako približavamo kraju emisije? Pa eto, šta da vam kažem, ljudi, imao sam ovdje konstantno 20-25 ljudi u live-u, znači još nismo se dogovorili, imat ćemo 2 termina sedmično, znači tu ja, Marko i Đole se palimo, nas trojica smo u ekipi, dobrodošli su svi ljudi kojih interesuje, znači gradite kuću, treba vam da pitate 100 kvadrata je kuća, koliko mi treba para, materijal, koliko za majstore, znači sve savjete dajemo, kolege naše koje dođu, koji žele da gostuju, da dele iskustva s nama su dobrodošli, znači nisu samo u pitanju majstori u oblasti građevine, znači u svim zanatima koji postoje. Znači ako ima majstora koji rade plastifikaciju metala, koji peskiraju, koji se bave nekim vidovima alpinizma, varioca, ne znam koje još struke mogu da I naravno civili kojima svi koji imaju su potrebu za majstorima. Svi koji su vešti ljudi. Svi su da, stručnjaci, arhitekte, inženjeri, statičari. Bezbednjak je bio jedan. Tako? Imali smo jednog bezbednjaka, da. Znači svi su dobrodošli da se družimo, znači ništa ne košta, samo malo izgubljenog vremena, ali pametni stvari može tu da se čuje i da se nauči i tako. Da li u redu izgovor majstorski da, mislim, jednom smo imali dilemu kako mi da se opravdamo što možda nije ispod poslu najbolje, onda je Đorđe rekao, pa to je prosto, mi se okrećemo prema njemu kao šta će sada kaže, pa ako ste hteli bolje mogli ste da nam kažete. Da li to majstori mogu da iskoriste kao svoj adut i kecu iz rukava? Vidi, ja sam imao mnogi situacija raznim životu. Imao sam recimo situaciju, ja redovno kad radim objekte, uvek dajem savjete i preporuke gazdi da uradi kako treba, makar i ja više proveo vremena na tom gradilištu. Međutim, mnogi moje kolege to rade kontra, daju loše savjete da bi brže uzeli pare. A imao sam situaciju, recimo, ogromna kuća čoveku. I savjetujem ga, on hoće standardnu stolariju da naruči koja je duplo jeftinija, ja mu kažem ostavi više gore prozore, otvore i vrata balkonska, jer će tu da dođe kutija od roletne, smanjit će ti prozore. Ja, to je muka velika. I onako je kuća ogromna. Ne, neću ja to, šta ti je, uradi kako ja hoću tu ima, ja mislim Hram, stolarija, ona prodaje tu stolariju standardnu. Majko mila, kad je on ugradio to, a kuća 300 kvadrata prizemna, ružno, malo, posle je rešio, neće tu standardnu stolariju, koja se ugrađuje bez roletni i komarnika, nego naručio je po meri, ali imaju gore ugrađene one kutije za roletni sve. I prozori manji ostali. I on dolazi ovako i meni kaže, ti da si majstor, ti bi mene ubedio da ja promenim mišljenje. Znači ti si kriv. Opet ja kriv. Da. I ja kažem, brate, više s ovim čovekom neću da mislim katastrofa. Šta sam trebao da ga vežem za drvo i da ga mučim, da ga nateram da uradi tako. Nama polako, Đole, hoćeš ti da odjeviš emisiju ili ja da ti malo pomognem? Pomozi mi ti malo ovog puta. Ja sam najavio, ti odjavi. U redu. Da li biš nešto teo da kažeš, da poručiš i pa da završavamo? Evo, recimo jednu isto zanimljivu temu smo promakli, alkohol i gradilište. Znači ja lično ne konzumiram alkohol, ima majstora, ajde da kažem 70% majstora koji dosta piju, nikako alkohol na poslu, suzdržite se nekako, ne znam šta da vam radim. Imao sam recimo situaciju prošle godine
čovjek je uradio montažni bazen, iz Kosjerića je radila firma, da ih malo izreklamiram, i sad mi smo okolo zidamo 2 reda betonskog bloka, pa nalivamo beton između bloka i konstrukcije i istovremeno se puni voda u tom bazenu. Gazda, kavaljer, ostavio nam onaj frižider ogroman, pun Heinekena, flašica, lita rakije, sve je to svučeno do kraja posla. Zadnja kolica betona se nalivaju, bazen pun vode. Čovjek ide i prosipa kolica u bazen. I pogađa. I samo vidiš ide dole beton i ono kao atomska bomba, ide ono crno, ide dole, širi se po bazenu. Ali sva sreća, taj bazen ima tu neku specijalnu zaštitnu foliju kad se završe svi radovi, isprazni se voda, skini se folija, dole sutradan voda je se prilično izbristrila, dole samo kamenčići se vide, pošto je bila ogromna kubikaža vode. To je baš ispala bruka i sve. Ne samo to što je to, može ljudi da se povrede, ne do Bog da nastrada čovjek, ti ćeš sutra da živiš u toj kući gdje ti je nastradao majstor koji je zidao, mislim. Štekajte se malo bolje, majstori. Alkohol nikako na gradilištu. U redu, hvala vam što ste nas pratili. Ovo je bila 24. je tako, Đole? 24. epizoda. Imali ste priliku da pogledate jednog od najpopularnijih majstora, verujem i najboljeg, tek ćemo da radimo i da sarađujemo. Mi smo osnovali zona Pro Majstora, pratite nas, dođite tu, družite se sa nama i saznajte najbolje i šta je najbolje da uradite i koji su najbolji materijali za vašu kuću. Zahvaljujemo se na gostovanju Milanu, on je zidarčina, koga ne zna neka ga zaprati, gledali ste Majstorske priče podcast, hvala na pažnju. Za više savjeta zapratite zidarčinu. Tako je. Da, jer posle zidanja nema kajanja. Posle krečenja nema kajanja. Da. Kako kaže, posle fugovanja nema kraja. To je rekao Lazar da možemo, ili posle crepa, nema više kajanja. Nema zeca. Jeste. Ništa, mi možemo da skidamo našu opremu, završili smo emisiju. Možemo. Da, ajde.